Mi imamo jednog gosta i meni je izuzetno zadovoljstvo da predstavim Jovana Torbicu, našeg Valjevca, koji već godinama ne živi u gradu na Kolubari. Mi se znamo, pa ti zato neću persirati. Znamo se još iz osnovne škole, tako da ići ćemo ovog puta u razgovor na ti. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našao. Ono što tebe odlikuje, ono što oni koji te poznaju, a ne samo oni koji te poznaju, već slušaju svoju muziku, to jeste da si vrhunski bas muzičar, da si kompozitor i aranžer. Ništa ovo nije preterano što sam kazao, dela govore upravo o tome. Pa evo, kako se sada ti snalaziš u čitavom ovom muzičkom svetu, gde zaista ima jedna, to je zaista prava poplava, i to moram reći, dobre muzike, gde su se pojavili talenti sa svih strana ovog zemaljskog šara i da je sva vrsta muzike nekako dostupna svima. Da, da, upravo je došlo to što, na čemu sam ja radio, u stvari, dugi niz godina, razni stilovi i kombinacija tih stilova u jednom. Tako da, što se sad zove world music, ali to je u suštini kao ono, folks muzika, što rekao ovaj Louis Armstrong, još nisam video konja da svira. Mislim, to je narodna muzika, znači narod svira, ne svira i tako da. Tako i narod svira, a i svira za narod, da tako. Da, da. Evo, ti si završio dakle, i školu u Beču, a tako Austriju? Studirao sam u Jazz konzervatorijumu, da. Nisam završio, nego sam onda nastavio da... Dobro, to samo govori da talenat uvek preovlađuje i dosta, zaista dosta radiš, imaš nekoliko bendova. Ajde, recam, pričam malo o tome. Gde si, šta si, kako si? Pa ja negujem tako više vrsta. Recimo, jazz sviram s nekim prijateljima Amerikancima. Imam jedan austrijski band s kojima smo jedan CD snimili, sad radimo drugi. Tu je pevač popularan tamo, dobio je Amadeus i ono, reper poznati. Vina Ćušan Kapeli je jedna grupa koja iduće godine slavi 30 godina, ja sam zadnjih 18 snima, 15 CD-a ima, sad imamo novi. Snimio sam moju muziku, evo u pozadini, upravo da, to ide. Ide ta muzika. To bi trebalo sad da vidim da izađe ove godine. I tu sam eto sinoć baš svirao sa našim momcima, jer u principu mi imamo isto naše svetske, tako da u buduće će biti češće i ovde kod nas. Ono koliko znam, ajde, neću možda kažem, kad god dođeš u Valjevo, ne dolaziš nam tako često, ali kad dođeš uvek se organizuje neka svirka i napravi se jedan fini happening, je li tako? Da, jer tu moji prijatelji su 90% muzičari, onda kad dođem nema šansi da ne sviram, onda tako napravimo jednu svirku da se i mi nađemo. I sad sam malo to organizovanije počeo da radim, da bi, recimo, taj neki moj repertoar u buduće bio to mešavina mojih stvari i nekih stranih i naših u mojej obradi, što vidim ljudima se sviđa. Da, da, evo, ono što je takođe važno, da si gostovao na scenama u Engleskoj, Španiji, Francuskoj, Danskoj, Holandiji, Americi, Rusiji, Južnoj Koreji i dosta zemalja, što se kaže, u regionu. Kako se prihvata ta muzika? Pa, mogu ti reći svugde. Evo, svirali smo i u Tunisu, na primjer, s tom Ćušom Kapele, pored ovih njihovih Arapa i tako, kad smo mi došli, oni su svi, jer ova balkanska ima neki temperament, više je ritmična nego ovi drugi, i svi je prihvataju. U New Yorku smo svirali, ima neki festival kao balkanski, Zlatne usti se zove, i svi Amerikanci igraju čak i bugarske neparne ritmove. Isto kad smo mi došli, ovaci, ja sam se iz početka, ranije kad sam počeo s tim, čudio ko na zapadu to sluša, ali u stvari ljudi znaju, imaju te neke naše standardi ovaj narodni, to znaju i u Americi, i u Danskoj. Da, upravo sam teo te vajde, Danci su po prirodi ambijenta u kom žive, su nekako rekli, da možemo da kažemo da su hladni, nisu temperamentni kao mi. Tako je. I ne pričaju ovako brzo kao što ja pričam, mnogi ne znaju ni šta sam rekao, dakle to je moja greška, ali osete upravo taj ritam, osete u žicu, tako? Da, da, kad kod njih se desi da neki ustanu, koji u Švajcarskoj smo svirali, i onda organizator kaže, super je bilo, ono, malo ljudi ustalo igra, kaže on, pa oni uopšte ne igraju, znači ovo što je bilo, to je zadnjih maksimum. Rekao si da si 18 godina u bendu koji zove Wiener Ćušan Kapela, tako sam dobro rekao. Međutim, to nije jedini bend sa kojim radiš. 18 godina je zaista jedan zanimljiv period upravo u ovom grupi sa kojom si. Sviraš, ako radiš sa više bendova, pretpostavljam da ne neguju svi bendovi istu vrstu muzike. Ne, ne. Recimo, trenutno sviram i sa jednom Grkinjom. Ona je ove godine izdala CD i uvek se, mislim, i ono meni dosadi sad samo s jednim, pa onda vremenom treba nešto novo, inspiracija, ali ima puno dobrih ljudi i nekako spontano uvek to dođe preko preporuka, tako da ide dalje. Ovi neki stalni koji, to je kao firma, kao institucija, recimo ta Ćušan Kapela i tako, ali sad sam ozbiljnije krenuo moju stvar da radim pod mojim imenom,
jer se iskristalisala ideja i sve, tako da... Šta je to iz čega će se upravo sastojati album? Ja sam pronašao na internetu da je već najavljeno da će izaći u leto 2018. Da li će to biti tako? Malo kasnije, sad je urađen promo, pa sad treba kad se vratim se dogovorim za termin, ali to je u stvari... Da to tako, music. World music, ali onako poprilično funky, sa nekim jazz elementima, jer u suštini to bi se po pravilu trebalo zvati New Bop, jer to je kao narodna sa tim primesama raznih jazz stilova i funky, ali ljudi bolje znaju world music, tako da... Tako, evo, ovo upravo što sada gledamo, to je sinoćna svirka u Kafe Avantura, tako? Da, evo, da, to imamo. Tačno. Evo, sad, dakle, svirao si sa valjevskim muzičarima, sa našim valjevcima. Znam da stalno da uvek postoji sujeta među muzičarima, jer mislim, čini mi se u svakom zanimanju, ovo je valja, ovo je ne valja, ovo je nema pojma, ovo ima pojma, ali pogotovo muzičari, pogotovo znare i dobre kafanske priče, gde goste sedne, razgovara se ko je, kakva je svirka bila. Ali evo, tebe sam čuo da si zaista zadovoljan ovim našim momcima sa kojima se sretneš na 3-4 se to krenio, tako? Da, mi smo juče samo tonsku probu imali i u principu smo se dogovorili da sljedeći put kad dođem malo ozbiljnije sednemo, jer može to još bolje biti, ali ovo što je bilo je... Sasvim dobro, sasvim super. Evo, pa to o tome govori, dakle, i dobar broj publike koja je sinoć slušala svirku, tvoju svirku i momaka naših valjavaca koji se to tako nađu, i to je, mislim, nekako i najprirodnije, najspontanije i nečitava priča. Dosta ima dobrih muzičara koji su krenuli iz Valjeva, potekli u Valjevu i ima ih još u Valjevu. Evo, tvoju, ne znam koliko poznaješ tvoj kolegu Uroša Spasojevića koji je zaista odličan basista. Da, on pametno radi i lepu muziku i uspešno, mislim. Ima i sreću što ne zavisi od toga, tako da može samo svoje da radi i da tako je. Da, to je isto ono super. Ja recimo samo od muzike živim, pa onda gledam i na tu financijsku stranu, ali ovako umetnički, recimo, on je toga oslobođen, pa... Evo, moram da pomenem našeg druga Vuju koji je u Nemačkoj i evo godine, nažalost, neće doći da nam malo svira, jer on je stvarao za mene, on je jedan vrhunski umetnik, baš što se tiče solo gitare. Dosta, kažem, valjavaca ima, ajde kažem i u Beogradu koji imaju uspešne karijere. Koliko nas ima i koliko, ja ima sigurno zaista ponuditi, koliko ti znaš ljudi koji su baš odavde potekli, a da sviraju po inostranstvu, ima li ih? Pa ima, ali... Recimo, ovde su više ovi kao Neverne Bebe, Željko Joksimović i tako. Više su ovde karijere napravili, jer ovamo, pravo ti kažem, u inostranstvu, ovi neki su se stariji vratili, recimo, u Valje uvek se obično svi u penziji vrate. Ti si nekako... Duško Gojković je ono... Numero uno. Da. Ti si se, što se kaže, otišao si, jesi imao nameru kada si odlazio na konzervatorijom da se vratiš u Valjevo, da se vratiš u Srbiji, ili ti je želja bila da kreneš, u beli svet, pa šta bude? Ne, meni je u principu cilj bio Amerika, a Beč je bio ono kao usputno. Pa je onda sticam okolnosti ispalo da sam ostao. Mada sad trenutno se ne kajem, jer mislim, za život je Amerika nešto drugo, tako da rado odem u Ameriku kao što smo pre 2 godine bili i opet bi, ali mislim da je Evropa. Tako je, stara dama. Posla ima? Ima, kako se ko snađe, ali u principu ima, da. Jeste najviše, da pretpostavljam da najviše radiš u Austriji, ali se također dosta i putuje, tako? Da, pa kako koji period, s kojim bendom, jer ovo s tim, recimo, Johnny Lear smo ranije turneje pravili i u Španiji i Engleska, Dela Dap, smo čak i u Južnoj Koreji bili i tamo ljudi vole. Ovo je bila neka mešavina sa DJ-om i dve iz Praga ciganke su pevali na ciganskom, tako da i ovi tamo skaču i vole, prva dva reda su obično bile žene, tako da... Pa dobro, to je možda i zbog zgodnih muzičara, ne samo zbog muzika, tako. Sviram čak i sa Indijcima, nekim od 3 Indijca, oni su baš iz Indije super muzičari. Kapiraju naše ritmove, odlupate to, nema problema. Da. I isto ljudima se sviđa, tamo na festivalu smo svirali skoro neki, svi igraju, odmah prihvate, jer to je nekako prihvatljivi refreni i
ritam, tako da odmah čovjek može prvi put kad čuje da se identifikuje s tim. Meni bi izuzetno drago bilo, ali nažalost to ne zavisi od mene, da te valjevska publika i ne samo valjevska publika vidi na jednom od jazz festivala u Valjevu, da dođeš sa svojim bendom sa kojim inače radiš i da te ovako, da pokažeš sa svoje, da tako kažem, taj raskošan dom. Svirao sam na prvom jazz festivalu, kad je bio, pa sam onda otišao. Koliko si imao godina tada? Ne znam koliko ima jazz festival, nećemo godinama. Nećemo godinama. Evo ja pratim od početka, vjeruj mi da se ne sjećam, nećeš mi zameriti. Bili su mnogo mladi. Joca, hvala ti puno na učešću u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Mi ćemo na kraju ovog jutarnjeg programa pustiti jedan tvoj spot, jednu numeru koju si radio. Album je tu. Hvala ti na poklonu koju smo dobili. Gledat ćemo da maksimalno iskoristimo muziku koju si nam tako dobro poklonio. Hvala također, pa se vidimo u gradu. Vidjet ćemo se svakako. Evo, hvala još jednom.